Sveti prorok Ilija, kog pravoslavna crkva svetkuje 2. augusta, zaštitnik je hrama u Staroj Pazovi, samog mesta i opštine. Kao uvodna svečanost pred praznik koji sledi, po prvi put u porti hrama biće održane svetoilinske letnje noći, od 18. do 20. jula. Jedno veče je, ajde da kažemo, za omladinu, drugo veče je za ljude koji slušaju krajišku muziku i gaje tu kulturu, treće veče je sremačko veče, ali to nije nikako zamišljeno da razdvaja ljude, nego da nas sve spoji, naprotiv da svi budemo zajedno i gledamo sve one lepe i običaje i slušamo svu muziku i da se radujemo jedni drugima. Program će u 19.30 svake večeri otvarati crkveni hor Svetoilinski cvetići, a prihod od prodaje pića i od prodaje u crkvenoj prodavnici namenjen je potrebama bogosluženja i ulepšavanja hrama Svetog proroka Ilije, koji datira od davne 1828. godine.